Evo male tajne, kako rade amateri, kako rade profesionalci, šta je guru vezano za plasman robe. To je važno i ovo je važno. Brzina rada, analitika, sigurnost. Aplikacija mora ispunjavati uslove da radi, lako za čitanje, dobrog izgleda, laka za održavanje, prijatna za gledanje, lako se menja, jednostavna i efikasna. Šest koraka, suštinska dramatičnost, značajna podobnost, naši predlozi. E sad, ne znam šta, naše prednosti, da, privući pažnju ljudi, motivisati publiku da se uključi, jasna komunikacija, estetički utisak. Da, Sve estatički. ono, To je da. to je generalno za sve, To je generalno da ne plaćaš niko ko dođe na tu stranicu, pošto ne vole ljudi da plaćaju, nego da imaju nešto da zarade, pa sve da su eventualno sami.